i top. Da budemo cijeli tim. Da. I onda u zadnji sekund ćemo uzeti i Džanu, Sraku i Nami. Ne možeš ti Dženu. Čekaj, ja nemam Dženu, ne. Imaš Nami, ona je free. Šta radi ona, šta je ona support i šta? A šta ti treba, bitno je da si support. Tako ćemo svi tri ići u jungle i onda ćemo napisati svi tri, a evo nas na gang. Samo vidim Soraku kako se približa. Pa ćemo tako splashat za njih i uradit basic attacks. I ućemo izbaš i flashovat ćemo na njega i uradit ćemo basic attacks. Čekaj, šta je za, znači šta da pišem? Nemoj ništa pisat, čekaj njih. Ona je rekla mid, dobro, to će ovaj drugi. I ovaj će bit, aj ti top, ja ću ići top. I tako ću pikovat Shen, tako. Ja ću ići jungle. Adi carry, Derek i drugi. Aj ti napiši jungle, Igore. Ja sam jungle. Pa napiši. Aj, uzet ćemo svi tri. Flash i clairvoyance. Promijenite brzo, please, okej? Šta da uzem, znači flash i... Clairvoyance u zadnji sekund promijeni. Ja ću uzeti Džanu, Igor Soraku i ti ćeš Nami. Znaš ko je Nami? Uzmi katu ili nešto. Uzmi nekog jakog. Uzmi, Jarvena za početak. By my will, this time for a true display of skill. Ali promeni poslije sekunda. A nemojte se zapuca. Promijeni Nami, pa ćemo biti 3 supports i flashovat ćemo izbašiti radi gang. Može. Ej, 3. I decide what the tide will bring. Uzmi clairvoyance. Uzmi clairvoyance. Uzem. Niko bi mogu. Moramo zato. U drugi tim su... Oni naš nisu ništa vidjeli. Oni u drugi tim su... Čekaj, ovaj je mid. Dobro, šta će drugi? Evo ga ovaj isti. Support će ići. Top. Dobro, aj ja ću jungle. Ja ću mid. Ja ću jungle. Koga ću jungle? Ja sam mid i I stavite u svoj clairvoyance kad gankuju da imamo mane previše. Evo ga i ovaj će da sroluje. Vidim ga već. Ali obavezno ovaj clairvoyance iskoristimo na isto mesto. Može. Gdje nam I Džano? decide what the tide will bring. Uzmi clairvoyance. Doktori. I idemo prvo na red buff. Ej, čekaj da vidimo. Čekaj, šta da uzmem, ej, momci? Uzmi to što smo mi uzeli. Sad čekaj. Ne. Igore, trebali smo uzeti taj flash za gank. Sad čekaj, ima dosta vremena. Ej, u level 2 ćemo ići gank top i flashovat ćemo basic attack i vratit ćemo se. Može. Sad čekaj, vam prvo meni da se vrati flashova se kroz zid, morao sam. I onda ćemo napisat jebi ga. Vidi, svi pull red.
Ko će ga dobiti? Ko će ga dobiti? Ja ću ga dobiti. Ali šta? Dobro, ajmo vam uzeti ovo. Ajde. Počekaj. Treba nam XP. Uzmi ovaj veliki prvo. Doći, treba mi pomoć. Joj, ubit će me. Vidi. Čekaj, stanite ovdje. Moram biti, ajde, dobro je. Ajmo svi ovako raditi. Nemoj ništa raditi, sam jedan basic attack i vrat. Gang, dude. Idemo invade jungle. Ajde, invade, ajde. Daški. Idemo blue buff da idemo, ajde. Ne, uzeti sve. Ajde, udarajte veliki. Ajmo svi napisati good job. Aj, dođi vamo, nemoj, Igore, šta radiš, dođi vamo. Beži. Dođite vamo. Začekaj, idemo. Execute. Pomože se napadi. Ja, ubit će me. Nećeš ubiti, sad ću da ti killam. Ubi! Ej, čekajte, moramo zajedno opet ići. Aj, kupite samo ovi mašetes. Treba nam više. Pa, gdje ste različiti? Aha, tu ste. Evo, stižem da pomognem. Aj, tući. Ajde. Ajmo na njega. Ajde, flash. Nemam flash. Ne, nemoj flash, samo polako. Udađi ga. Ajde vam mi je. Sam ja mrtav. Napisao sam na teku, idemo noćan na nju. Dobro, čekat ćemo ga u baš. Ne, ajmo probat uzeti Dragon. Nek se Dragon ubije. Ajde. Hoće me ubiti. On će ga ubiti. Pusti ga, Igore, tuči. Igore! Pusti, dođi vam. Igore, dođi! Sad vraćam i manu, bre, sad sam lud. Ajde, napadni ovom budu. Tako ćemo, ajmo sad na Dragon. Nek nas ubije. To, brate! Flash sam je. Ne uzmite Dragon, ne? Da li ga mogu 1v1? Ne mogu. Ako svi kupimo mašete, ubit ćemo Dragon. Ajde. Šta te kupi sada još? Da 2 mačete, brate. Što? Vidite XP. Ali što najjače, oni ne mogu da predaju. A čekaj, da idete. Ne mogu da predaju vladu. Šta je rekao? Nemoj ga pomoć. Ubite taj minion. Ajmo sad na njeg, samo basic attacks. Tako da će nas ubiti. Ne, pusti ga nek te ubije.
Ajmo opet na Dragon. Sad smo jači, sad imam critical strike chance. 4. Carcarama Nasus. Quit flopping around. Ajde, Šene. Ajde, dođite. Nema manu. Luka, brate, stop feed. Pa nisu rekli SS. Ovo je troll. Moj build je OP. Šta da kupim, ne? Pa kupi to što smo mi kupili, vidi moj build. Moj bolji, moj ima critical strike chance. Šta čekaj? Da, to je Igor, trebamo kupiti critical strike. Ja kažem. Joj! Sugar! Say SS, fuck's sake. Ajmo na Janu. Nemam toliki damage. Ajde, ja gankujem odavde. Brate, nemam toliki damage, sad da uzmem još ovih. Čekaj, tu. A daj! A ja, vidi naš stut što je uzu Nasus kralje. Ne, pazite kako se warduje. Middle. Jao, da bi imao ulti, onda bi ga ubio. Trebao sam uzeti Sonu. Igor me nauči. I to. Si ti to bil ulti, ja nisam još. Moramo staviti ward. Ja sam wardova middle, vidite, to je sam fantastično. Aha, i ti si stavio ward, aha. Dobro je, ovo je GG. Samo treba ward map. Trebamo ward map više samo. Tako ćemo pobjediti. Vidi umre. Ideš ti. Čekaj da ga killujem, ne može. Dobre! Jo pa, kakav asistent! Ovo je pentakill za mene. A da, šta radite? Sad smo serious, brate. Ako kupimo critical strike, onda ćemo pobjediti. Nisi flashao na vreme, brate, da si flashao na vreme, dobili bih. Igore, šta radiš? Nemoj feed. Ulti. A šta radi ova? A da. Dobro, nema veze, sad mogu kupiti još velike critical strike. A da. Vidiš, dobili smo honorable opponent. Ja sam dobio 2. Ja isto. Dobre. Idem, ja moram spavat. Ideš, a? Idem ja. Hej, čao. Ajde. Ja idem još jedan game kao support. Šta? Brate, dobio sam 3 honorable opponent. Aha? 3 honorable. Ja isto. Ja sam 2 dobio. Kakvi mađi, brate.